sada u Kragujevac plazi na otvaranju novog prodajnog objekta Olala. Sa nama gospodin Ljubomir Jokić, inače menadžer prodaje. Kako ste zadovoljni? Evo, prvi dan je, otvorili ste novi prodajni objekt. Naravno smo zadovoljni, pogotovo kada na licima Kragujevčana vidimo zadovoljstvo na njihovim licima, tako smo mi još zadovoljniji. Sada mogu da kupe gotovo sve što nudi Olala. Apsolutno, ono što su do sada radili, a sada više ne moraju da rade, to je da brend Olala ne moraju tražiti po drugim radnjama koje smo distribuirali robu, već sad možete naći sve na jednom mestu, trenutno imamo ponude nevjerovatnih 700 modela. Jeste fascinantno, cene su gotovo proizvođač. Apsolutno, ono što je naš adut, čime se mi ponosimo, jesu zapravo te cene. Znači, cipelu zimsku, sa kojom možemo preći zimu i one, da kažem, mrazeve, počinju cena već od 1850 dinara. Zaista, sjajno, sada ćemo pogledati šta sve može da se nađe u novootvorenom prodajnom objektu obuće Olala. I sada želimo da vam pokažemo šta sve možete da kupite ovde u novootvorenom Olala u Kragujevac plazi na prvom spratu. Evo nekih veoma interesantnih modela, 4190, sjajne čizme, trenutno vrlo aktuelne zbog ovih kamenčića koji su u trendu. I to je ono što ćete svakako nositi ove zime, a recimo možete da nađete i jedan ovakav model. Potom nešto ovako, 3590, takođe veoma trendi, kao što vidite nitne su tu. Ili možda nešto ovako. Sve to ćete naći ovde na prvom spratu Kragujevac plaze u Olalau. A naravno ovde imaju i mušku obuću. I evo, želeo bih da vam skrenem pažnju na veoma interesantne jesenje modele cipela od čiste kože. Oni izgledaju ovako i staju 3390 dinara. Imate ih i u žutoj varijanti. I naravno nešto za zimu. Što je već stiglo ovde u Olala, to su ove gojzerice koje staju 5290 dinara, koža je naravno u pitanju i kada uđete u Olala i vidite oznaku koža, to znači da je u pitanju obuća od čiste kože. Evo jedan model od 4990 dinara, dakle i jesenja i zimska obuća u Olala je tu, vi samo treba da dođete i da kupite. I evo nas sada u dečijem korneru, ovde u novootvorenoj prodavnici Olala na prvom spratu Kragujevac plaze, naravno dečije cipelice, čizmice, evo nečega što će vašim klicima i tekako dobro doći zimus, dakle lepa postavljena čizmica, different, po ceni od 2590 dinara, a recimo imate jednu ovakvu po istoj ceni, eto tu su i ove moderne nitne, ili nešto ovako lakovano po ceni 2990 dinara. Veliki izbor, dođite i izaberite nešto. Ono što je jako interesantno, ovde imaju i brendove kao što je Adidas ili recimo Converse, i to za klince. Evo jedne patičice po ceni od 1990 dinara, Adidas original za vaše klince. Dakle, anatomska obuća, udobna, ili recimo jedan Nike po ceni od 2590 dinara. Evo jedne potpuno male, nije ni Nike ni Adidas, ali je Kids jako lepa. A ako se pitate da li ovde imaju po ovakvim cenama Adidas, Nike za odrasle, naravno imaju, sada ćemo vam pokazati. I ovo su brendirane patike za odrasle ovde u prodavnici Olala na prvom spratu Kragujevac plaze. Serđo Tačini po cene 3390 dinara, ali prodavnica Olala ne prestaje da iznenađuje i ovo je nešto sa još boljom cenom i još kvalitetnije. Air Max Nike po ceni od svega 4990 dinara, ovo nećete naći zaista nigde. Imaju još jedan model koji je jako interesantan, po ceni 7990 dinara, naravno novi. I eto kako to izgleda, prilika da kupite sjajne, veoma kvalitetne i udobne patike po vrlo povoljnoj ceni. Evo još jednog Nike-ovog modela, čija cena je 6990 dinara. Dođite u Olala i kupite patike po cenama po kojima do sada niste mogli ni da ih nađete, niti bilo gde da ih kupite. Dragi
i dame, ovde u novootvorenoj prodavnici Ola La na prvom spratu Kragujevac Plaza naći ćete veliki izbor čizama za zimu, a boga mi za jesen, počevši od nezaobilaznih Australijanki, a ovo su magične koje mogu recimo biti plave, a zavisno od vaše garderobne kombinacije možete ih jednim pokretom ruke pretvoriti u srebrne, kao što imate priliku da vidite, a možete jednostavno napraviti neki dizajn koji vama odgovara. Veoma su povoljne, a ovde imaju i wild varijantu Australijanki, ove divlje. Kao što vidite, zaista sjajno izgledaju, cena je takođe povoljna. Pored toga, ovde ćete naći veliki izbor čizama za zimu, poput recimo ovog modela koji staje 4690 dinara ili recimo ovog modela koji staje 4350 dinara, zaista sjajna čizma po veoma, veoma povoljnoj ceni. Pored toga, želimo da vam skrenemo pažnju na ovaj model, cena je 4990 dinara i izgleda zaista fantastično. Ovde ćete naći još interesantnih modela, poput recimo ovog koji je od čiste kože i staje 7990 dinara. Ili recimo ovog koji važi za najprodavaniji model ovde u prodavnici obuće Ola La i staje 7990 dinara, a u pitanju je takođe čizma od čiste kože. Ola La! I evo sada želimo da vam pokažemo nešto što je zaista aktuelno, 1850 dinara, kao što vidite, velika gužva, aktuelni modeli su u pitanju. Ovo je jedna fina jesenje-zimska cipela, kao što vidite, blago postavljena, koja izgleda fantastično i možete imati po zaista sjajnoj ceni, a recimo ovde imaju i nešto ovako po istoj ceni. Šta smo još za vas pronašli ovde u prodavnici obuće Ola La u Kragujevac Plazi? Veoma interesantne ženske patike sa ortopetom, veoma udobne i vrlo kvalitetno izrađene, po ceni od svega 3690 dinara. Ovo je nešto što možete da nosite i preko dana, i uveče, i na poslu, i bilo kuda. Uvek možete imati udobnu obuću koja će prijeti vašoj nozi, po ceni od svega 3690 dinara. Ola La!